Na današnji dan navršilo se 25 godina od početka vazdušnih napada NATO snaga na Srbiju, odnosno tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju, u kojima je za 78 dana od 24. marta do 10. juna 1999. godine ubijeno najmanje 2500, a ranjeno i povređeno više od 12.500 ljudi. Prema zvaničnim podacima poginulo je 1139 pripadnika vojske i srpske policije, teže i lakše je ranjeno oko 6.000 civila, među njima 2.700 dece. Ranjena su 5.173 vojnika i policajca, a desetak osoba se i dalje vode kao nestali. Ukupna materijalna šteta procenjena je tada na 100 milijardi dolara. Ratni gubici NATO-a u ljudstvu i tehnici nikada nisu obelodanjeni. O sećanju na dane pod bombama razgovaramo danas sa našim kolegama, novinarima Dejanom Milović-Buhom, Željkom Pantelićem koji nam se javlja iz Rima, Živojinom Rakočevićem iz Grčanice i Draganom Stojanovićem iz Niša. Dejana, dobro jutro prvo vama, tebi, moja gošća u studiju, a dobro jutro i mojim sagovornicima ovog jutra iz Niša, Gračanice i iz Rima. Hvala vam najlepše što ovog 24. marta ste naši gosti. I prošlo je tačno 25 godina od početka bombardovanja i svi koji su preživjeli bombardovanje se dobro sećaju trenutka gde su bili kada su pale prve bombe. I hajde, Dejana, prvo vama da dam reč. Gde ste bili tu 20 časova? Pa eto, to je bio sticaj okolnosti. Tada sam radila na studiju B i imala sam redovnu smenu sredom noću. Ispostavilo se da je baš sreda noć bila prva noć bombardovanja i krenula sam na tu smenu još uvek misleći da do bombardovanja neće doći. Znaš kako, mi smo to nekako nemoguće da ćemo biti bombardovani. Došla sam malo ranije u studio B na 23. sprat Beograđanke tada i zatekla haos u redakciji. Dakle, gomila novinara, svi urednici su bili tu, direktor i tako dalje. I moj kolega Peđa Lukić je radio pre mene, predaje mi smenu, znaš, ono kao u radnji kad predaješ bazar. Ovo su ti vesti, ovo su vesti koje su išle, ovo je ovo, vidi, ja sad idem tamo, ne znam gde, zovi Avrama Izraela i ode. I ja razumem, zovi Avrama iz Izraela. Ne znam ko je čovjek, šta je to? I sad pitam kolege, rekao, čekajte, u čemu je reč? A ne, čovjek se zove Avram Izrael, Centar za obaveštavanje. Dakle, nisam imala pojma šta nas je snašlo, odnosno šta me je snašlo u tom trenutku. I tako je sve krenulo. I onda krećeš u tu priču kakav redovan program. Nema redovnog programa, bombe još uvek nisu počele da padaju, ali jesu prve pale te noći. I bilo je vrlo dramatično. I da, i sad upravo to što ste vi rekli, mnogi nisu verovali da će doći do bombardovanja. Mnoge moje starije kolege koje su izveštavale te godine kažu da nisu verovali dok zaista nisu pale prve bombe. Živojine prve bombe su pale na kasarnu u Prokuplju, a odmah nakon toga na ciljeve u Prištini, drugim mestima na Kosovo i Metohiji. I sa njima kažete da su sa tim prvim bombama da se raspao i svetski poredak. Da li ste odmah toga bili svesni u tom trenutku, koliko se ne varam, gospodine Rakočeviću, imali ste 26 godina. Možda sam imao malo manje. Šalim se. Pa to je taj trenutak u kojem smo mi bili. Prosto mi smo znali da će doći do bombardovanja i prosto nekako kao, to sam pisao, kao da smo bili pred nekom odlukom u kojoj te tenzije i sva ta napetost se zapravo svodila u jednu rečenicu, ma ovo mora da počne, kao da ste pred nekom operacijom ili pred nekim teškim ispitom. U tom trenutku nalazili smo se na Sunčanom bregu u Prištini u asistentskom delu studentskog centra i bili smo tu sa najmilijima i nekako i ovu prošlu noć sam proveo sa tim najmilijim ljudima, koji naravno sa onima koji su sada među živima, jel da? Tako da sećam se tog trenutka koji je samo se jedna svetlost iz pravca Grmije, to je jedno šetalište u Prištini, prelila na grad, a posle nje je došao taj udar i talas i ono staklo na prozorima koji je bio prelepljen trakama je počelo da se trese i kad god danas se da trese to staklo, bez obzira gde da se nalazim, probudi se u meni taj trenutak drhtanja od te prve NATO bombe.
Željko Pantelić iz Rima nam se javlja ovog jutra i doćemo mi do toga i Željko i do toga Rima i vašeg odlaska iz Beograda, ali taj 24. mart, gde ste bili, da li ste bili u grupi onih koji su mislili pa neće valjda do toga doći? Ja sam bio još gori. Ja sam planirao put za Holandiju sa mojom tadašnjom verenicama, današnjom suprugom, tako da smo bili potpuno, smo mislili da će proći kao i u novembru, jer isto se pripremalo za novembar godinu, odnosno 6 meseci ranije, smatralo se će biti neizbežno bombardovanje Srbije, na kraju se to nije dogodilo i onda smo mislili da će isto tako da se završi ta martovska priča. Ja sam se nalazio te noći u RTS-u, sticajem okolnosti, i bila je scena kao iz filma Balkan Express, jer jedna devojka, naša saradnica koja je nosila, tada su bile te VHS trake i ostalo, jedan kolega je rekao, ma počeo je rat, ona nije čula, ona da je odgovorila, ma šta je bilo, on je rekao, ma počeo je rat, ona opet nije čula, ne znam iz kog razloga, i onda je bila kao ona scena sa Draganom Nikolićem kad kaže, počeo rat, pa se zna kad, da ne ponovim psovku. Tako da je to bila i malo komična i tragična scena, ali je bilo zaista mučno gledati to što se događa, a pogotovo zato što smo bili nemoćni i zato što sam ja pripadao onoj grupi ljudi koja je bila dvostruko maltretirana. Maltretirana i od NATO bombi, ali još više od srpskog režima Slobodana Miloševića, Mire Marković i Vojislava Šešelja. Da, i doćemo i do toga, idemo i do kolege Dragana u Nišu. Dragane, vi ste tada radili na televiziji 5 i u filmu Niš u ratnom paklu kaže se da na početku bombardovanja nije bilo panike među ljudima. Kako se vi sećate te prve večeri, te večeri 24. marta pre 25 godina? I 24. i 25. marta i do kraja bombardovanja meni je bio sa reporter, pa zaista nije bilo panike, jer ratna psihoza, taj duh rata osjećao se i 98. godine. I zaista, bilo je pitanje trenutka kada će da polete bombe i tako jednostavno očekivalo se, možda za razliku od drugih delova Srbije, na jugu Srbije brojni policajci bili su na Kosovu, tako da se očekivao taj trenutak. Mene je i dan danas, onako podilazi jezak kada se sećam 25. 25. prvi put se začele te sirene. Istog trenutka sa mojim kolegom, snimateljem, sišli smo na ulicu, razgovarali sa ljudima i sećam se ulaza u sklonište. Vrlo često dešava se da ljudi budu u panici, da trče jedni preko drugih. Tog 25. kada smo prvi put krenuli ka skloništima, zaista to je bila jedna vrlo posebna atmosfera, jedno dostojanstvo, jedno poštovanje, ma ne samo i hrabrost i ne samo humanost i solidarnost. Žene su ustupane im mesto prve da dođu majke sa decom, a na ulici jednostavno nije bilo panike. Da li zbog toga što se očekivali, što smo se nadali da će doći do bombardovanja, jer je takva atmosfera bila, ili je zaista proradilo nešto iskonsko u nama čovečansko? Bilo je gužve u skloništima i to je interesantno, 2 do 3 dana, ali posle toga ljudi su se jednostavno opustili, posle toga broj ljudi u skloništima se duplo smanjio. Možda je razlog taj jer je svako u familiji imao neko ko je ili mobilisan i bio na Kosovu ili negde u okolini Niša. Ali zaista, taj odnos prema situaciji, ta hrabrost, ta solidarnost, ta humanost, to dostojanstvo je nešto što i dan danas onako budi u meni posebne emocije i sećanje na 24. Naravno, prisustvovao sam i svim najtežim trenucima sa kojima smo se suočavali u Nišu, od onog bombardovanja kasetnim bombama do niz drugih situacija u kojima je bilo vrlo, vrlo opasno i onako zastrašujuće. Ali to je prva emocija na 24. i 25. gde se razgovarao sa Nišljama na ulicama grada. I upravo o emocijama na 24. mart 1999. godine naša Jovana Pavlović razgovarala je sa Beograđanima. Kako pamtite bombardovanje? Jako loše. Jako loše. Tada smo imali po nekih 20 do 23 godine u najlepšem, što bi se reklo, cvatu mladosti, ali nekako ljubav, vera, nada, takav smo narod, sve smo to prošli, pobedili, tako da idemo dalje. To su strašne stvari koje čovjek, ako ne preživi, teško može da prikaže šta je to.
ali se organizam je ljudski tako navikne se na to. Ja znam početku rata u Bosni, teže mi je bilo kad je tišina, znate. Nego kad se granatira, znate, padaju granate posle, a kad je tiho, očekujete svakog momenta, hoće li pasti, neće pasti, znate. Meni je bilo fenomenalno, nikad se bolje nisam provodila, iskreno da ti kažem. Bilo je žurke po gradu, to je bilo pre, sad imam 50, pre 20 godina, meni je bilo top. Nemam nikakve traume, dete mi, nikad nismo išli u sklonište, ni moji roditelji, ni dete, fenomenalno. Užasno, šta da vam kažem, deca mala, radna obaveza, ne znate da li se više plašite za njih, sebe, ne vidite kako će budućnost da izgleda. Različite su emocije Beograđana kada je reč o 99. godini, ali sigurno da su potpuno drugačije emocije onima koji su bombardovanje dočekali na Kosovu i Metohiji. I upravo Živojine, u jednom od brojnih tekstova o bombardovanju napisali ste i da je brzo postalo jasno da nigde nismo sigurni i da nas niko ne može zaštititi, da se Priština proširila na celu zemlju. A jeste, zaista je to tako bilo, jer u tom, zašto smo tako govorili? Zato što zapravo bombe su pale na sam život i zato imamo tu strašan taj refleks kada se pomene bombardovanje. Mi smo imali mnogo više žrtava u različitim sukobima, naročito u 20. veku, ali tako svi pamtimo ta bombardovanje, zato što ta sila dolazi od ozgo, dolazi sa neba, odakle vam dolazi svetlost, odakle vam dolazi na kraju krajeva život. I vi ste prosto obuzeti tom silom koja i nemate uopšte osjećaj da možete imati bilo kakav vid sigurnosti. Što se tiče Kosova i Metohije i naročito Prištine, stvar je bila jasna. Život se potpuno preselio nekako u podzemlju. Preselio se, imate tu dinamičnu, neverovatnu odbranu i tu prilagodljivost fantastičnu koja je bila vojske Jugoslavije, imate život koji se automatski preselio negde drugo i imate ljude koji, kao, jer je Kosovo i Metohija zapravo centar sukoba, Beograd je centar odlučivanja nekakvog, međunarodna zajednica vas zasipa bombama i vi prosto probate da u tom paklu nešto racionalno odlučujete. I onda ljudi na različite načine odlučuju da se spasavaju jedni, i imate dve kolone iz gradova Kosova i Metohije. Jedni idu prema centralnoj Srbiji i Crnoj Gori, a drugi idu prema Makedoniji i Albaniji i taj život nekako curi iz tog grada i naravno curi taj, to ono što je bilo osnovno, curi paralelizam života Srba i Albanaca, pa čak i neki oblici zajedničkog života. Mnogi ljudi su probali, evo ovog trenutka treba se podsjetiti i naše kolege Branka Brudara koji je svoju i porodice Brudar koji je svoju ćerku Juliju, misleći da je iz Prištine vodi na sigurnije mesto, preselio kod bake u Murino. To je jedna varošica na severu Crne Gore i ona je tamo stradala zajedno sa još jednom svojom sestrom od tetke Oliverom i sa 5-6 ljudi pogodila ju je NATO bomba. Dakle, tog trenutka vi shvatite da apsolutno nigde više niste sigurni da se taj kosovski nesrećni problem i ta bomba sa Kosova zahvata čitavu zemlju, jer zapravo povod je taj trenutak kada je NATO pakt odlučio da bombarduje Kosovo i Metohiju i da bombom, što je možda je tačnije, da bombom rešava probleme i da bombom donosi mir. Taj mir, evo, 25 godina nije došao i survalo se sve i survalo se sad život. Mnogo je pojedinačnih sudbina, mnogo je ljudi koji su, verujući u zajednički život, stradali u tom periodu. Mislim, ne mogu, evo, plašim se samo da ne oduzimam vreme, ne mogu da ne pomenem jednog hrabrog, sjajnog čoveka, vozača Niša Ekspresa, koji je, evo tu je i naš Žika iz Niša, koji je vozio svoj autobus na relaciji Priština
Priština Niš, odnosno u ovom slučaju Niš Priština i primao putnike od Niša do recimo Merdara, administrativnog današnjeg prelaza, i tu je naravno uzimao putnike Srbe, a od prelaza usred bombardovanja i rata i svega onoga kako se mislilo da nema dodirnih tačaka, on je primao Albance do mosta u Lužanu kod Podujeva i tako je nekako potrošio svoje vreme na samom mostu i njega i njegove putnike pogodila je NATO bomba i to je poslednji multietnički autobus Kosova usred bombardovanja. Evo, ovog prošlog meseca sam zvao neke svoje kolege koje rade u međunarodnim, prijatelje koje rade u međunarodnim misijama u Prištini i ja zovem telefonom, ne javlja mi se, onda me posle kaže, pa čoveče, pa jel znaš da sam u autobusu, nemoj da me zoveš kad sam u autobusu, ne govorim, ne govorim na srpskom kada sam u gradskom prevozu jer sam odlučio da uđem u taj autobus. Tako da prosto 25 godina taj zvuk bombe, ta sila bombe i to razaranje nije donelo nikome ništa dobro. Da, nikome ništa dobro i ne možemo da govorimo o bombardovanju. Jutros ranije u programu je moj gost bio Igor Božić i ne može da se govori o bombardovanju, a da se ne pomene i bombardovanje RTS-a. I Željko, upravo si ti napustio Srbiju 4 dana nakon bombardovanja RTS-a u kome je nastradalo 16 zaposlenih. Bio si tada tamo, čitao vesti, preživeo, kažu, manje više slučajno. Pa kao što smo svi koji smo bili te noći, osim 16 naših kolega, preživjeli slučajno, jer prosto je neverovatno da ta bomba, odnosno dve bombe mislim da su pale i koje su napravile kao, da su isekle kao tortu zgradu u Aberdarevoj, jer smo mi fizički bili daleko, redakcija koja se nalazila od mesta gde je pogodila bomba je fizički bila udaljena manje od, ne znam, 50-60 metara smo bili udaljeni i spojeni smo bili i sa hodnikom. Tako da, ne znam da li je sreća ili ovi koji su gađali ili da su upotrebili takvu bombu, tako da je čitava eksplozija otišla prema pozorištu Duško Radović i to nas je ostale koji nismo bili baš u tom delu zgrade gde su pogodile te dve bombe spasilo i ostali smo živi. Meni ostaje, kako bih rekao, tu sam imao puno rasprava u prethodnih 25 godina, jer znate, kada ste u ratu, vi očekujete da vas vaša vlada i vaša vlast brane, štite, jer od neprijatelja očekujete da budete napadnuti. A mislim da je zaista zastrašujuće kada vas vlast svesno ostavi da poginete kako bi oni mogli da iskoriste vašu smrt u političke svrhe i za njihove mizerne ciljeve. Oni su bili spremni da žrtvuju živote nekoliko desetina i još više od tih 16 ljudi koji su poginuli. Nas je bilo u toj zgradi sigurno 70-80 te noći i prema tome staviti na kocku i svesno žrtvovati 70-80 ljudi da biste vi mogli da vršite nekakvu moralnu priču prema Amerikancima i prema NATO-u, da su oni eto zlikovci, zločinci koji su ubili ljude koji nisu smeli da budu tu. Jer znate, prema statutu samog RTS-a i prema zakonu, u slučaju ratnog stanja, RTS je morao da se preseli na takozvane rezervne položaje, i to su bila dva položaja, jedan je čini mi se bio na Kosmaju, drugi je bio na Zlatiboru. Tamo su otišli ljudi i odatle nikada nije emitovan ni jedan minut programa. Ali nije to najgore. Nije to najgore. Najgora stvar se meni dogodila dan posle. Da, u Sava centru Dnevnik. To su bile vesti. I sada, pošto je prethodni dan bila bombardovana i svi smo znali prazna vila u kojoj je živeo Slobodan Milošević i Mira Marković, neko se naravno iz SPS-a i tadašnje vlasti setio da kada ti gađaš rezidenciju, iako svi znamo da on nije bio tu, da u tom slučaju je to atentat, pokušaj ubistva, jer se u slučaju gađanja rezidencije predsjednika države to smatra jednostavno pokušajem ubistva. I onda vidite koliko je taj zločinački režim Slobodana Miloševića bio veliki. Dakle, poginulo je 16 radnika RTS-a. Ceo svet, sve vesti u celom svetu tada počinju sa pogibijom 16 radnika i bombardovanjem RTS-a. Vesti RTS-a koje ja čitam počinju sa lamentiranjem
raznoraznih. Sećate se kakve su bile ono neke grupe građana, odbori podrške ovoga, onoga i tako dalje, u kojem oni lamentiraju kako eto je zločinački, strašni zapad bombardovao zgradu, vilu, kako već sad se ne znam kako je definisana, našeg predsjednika Slobodana Miloševića. 16 minuti ja čitam te gluposti. I tek u 16. minutu vest da je bombardovao RTS. Evo sad se uzbudim i sad mi dođe krv mi podazića. Tad sam i odlučio da odem iz Srbije i da se mislim, vratim samo turistički. Jer jednostavno, kada živite u takvoj zemlji gde postoje ljudi, koji naprave takve vesti u kojima lamentiraju nad zgradom za koju svi znamo da je bila prazna, i tek u 16. minutu daju vest da su ljudi poginuli, da je bombardovan RTS, i meni je tada bilo, u jednom momentu sam mislio sad ću da puknem, da kažem dosta bre i tako dalje, ali sam se obuzdao, iako sam bio mlad, jer ja sam tada imao 26 godina, i jednostavno sam u sebi tada prelomio, gotovo, ovo je kraj, više nema svrhe ovde živeti u okruženju takvih ljudi. Jer nije problem kada su vam neprijatelji zli, problem je kad su oni koji su oko vas zli. A taj režim Slobodana Miloševića, ti ljudi koji su to radili, su beskrajno zli. Da ne govorimo o svim ostalim stvarima koje su pravili. Naprimjer, čuvene odbrane mosta, pošto sam ja bio u RTS-u i onda sam gledao snimke koje su donosili naše kolege kamermen. Znate kako je to licemerje? Ti SPS-ovsko-julovsko-radikalski likovi koji su dolazili na te mostove samo dok su kamere bile uključene i onda se razbežavali kud kojim ili moj. Pošto sam sve to gledao i svi smo tu gledali i smejali se, što je najtužnije. Smejali smo se. Ali slika je išla na RTS-u kako je to. Miloševićevi ljudi, Miloševićevi, ne znam, patriote brane mostove po Srbiji. Kakve mostove, kakva odbrana. Naša sreća. Naša sreća što nas je bombardovao NATO, da nas je bombardovala Rusija. Završili bi kao Bahmut, Avdejka i kao što završavaju ukrajinski gradovi. A još najgora stvar koja u stvari me najviše dotiče. Kada smo već preživjeli to bombardovanje, kako to u Srbiji nije razvilo malo empatije, na primjer, za Sarajevo? Kada mi govorimo o našoj deci koja je ubijena s pravom, kako to nije razvilo empatiju da shvatimo kako je bilo ljudima u Sarajevu koji su 4 godine bili pod bombama, srpskim bombama. Znači, kako nemamo tu vrstu empatije, ako već očekujemo od sveta da ima empatiju za nas, zašto mi nemamo empatiju prema drugima? Za zločine za koje su odgovorni ljudi koji su nas vodili, ne neki drugi. Da, 25 godina kasnije. I upravo sada i sa Dejanom govorimo o izveštavanju. Za razliku od RTS-a, Studio B je tada važio za opozicioni mediji i vi ste, koliko ja ne grešim, 42 dana izveštavali upravo sa 22. i 23. sprata Beograđanke. Onda, nakon tragedije koja se desila na RTS-u, ste se preselili u park. Jeste, u hotel park, da, da, da. To nam je bila zona B, tako zvana, nismo smeli da pričamo gde smo. Naravno, svi su znali da smo tamo. Ali, jeste, dugo smo bili na 23. i 22. spratu. Na 22. je bila televizija, na 23. radio. I, stvarno, evo sad baš slušam, nismo ništa nu učili. Evo i dan danas, mislim, dobro, to je sad neka druga priča, ali vratit ću se na tu 99. Ti si zapravo sa 23. sprata imao najbolji uvid šta se dešava. Nije bilo interneta, nisi ti mogao da dobiješ mnogo informacija. Imali smo Tanjuk koji je bio, to nije bila vest, to je bio komentar. Evo, malo pre smo i čuli tu priču kako se izveštavalo. Ja sam sve te opise, zločinačko, ovakvo, onakvo, pošto smo svi pravili vesti, kada radiš program, radiš sve. Da, tu je život namesti, nisi više muzički novinar, nego radiš sve. Ne, ja sam dolazim iz muzičke redakcije, mislim, a kakvi. Sve smo to, nekako, znaš, prepravljali smo te vesti da zvuče normalno, da to bude informacija, a ne neki taj strašan komentar. Kao što rekao, dakle, sa tog 23. sprata smo sve videli mnogo dobro. Videli smo te prve rakete koje su pale. I sećam se, vratit ću se na tu prvu noć,
Dakle, gospodina Izraela sam već jednom uključila, sad čitam vesti i gledam šta se dešava i primetimo svi da je isključena ulična rasveta. U jednom trenutku je ulična rasveta u Beogradu isključena. Dakle, potpuni mrak. Međutim, šta? Svetle reklame. Reklame su ostale uključene. I sad ti vidiš apsurdna situacija. Dakle, mrak, ono svetli, ne znam, Karić banka, šta je tada bilo aktuelno, ili ne znam, neka mineralna voda. I sad gledamo o čemu je reč. Pozovem gospodina Izraela ponovo. On ispriča svoju priču, idite u skloništa, vazdušna opasnost i tako dalje. I ja iskoristim mikron sekunde da postavim pod pitanje, pa dobro, gospodin Izrael, zašto, mislim, svetle reklame, šta je sad? I sad čuješ tišinu, jedna sekunda, druga sekunda, i samo sledi čuveno, gotovo! I od tada je gospodin Izrael govorio gotovo na kraju. Dakle, nema potpitanja, nema sad tu neke mnogo duže priče, nego ja ću ispričati što ja imam. I tako je i postao i naravno i poznat po tome, odnosno i ostao. Ali to što se desilo sa RTS-om, to je bilo stvarno strašno. I, nažalost, Studio B, to se sećam te noći, emitovao sirove snimke, znači ne montiran materijal. Tako je. To nije smelo da se desi, ali u toj brzini, valjda je tako moralo da bude. Sad iz ove vizure to je zaista strašno izgledalo. Posle se to nešto montiralo i tako dalje, ali ja samo zamišljam te porodice koje gledaju bukvalno u realnom vremenu šta se dešava u RTS-u. To je bilo zaista jezivo. Mi smo kasnije, nakon toga, prebačeni, kao što si rekao, u Hotel Park. To je bilo tek potpuno neponovljivo iskustvo u smislu da, dakle, radiš iz hotela program, imaš neki studio priručni u hodniku, možemo sve odzvanja, onako mislim, potpuno. I radili smo što je najsmešnije u celoj toj priči, u suludoj priči, kao hajde da radimo normalan program. Znaš, zato što ljudi u tim najjezivijim trenucima potrebno je nešto i normalno da se desi. I sad ja uhvatim sebe kako najavljujem neke pesme. Pazi, svet živi normalnim životom, a mi smo pod bombama. Potpuno suluda. Suluda situacija. I sad, Dragane, Niš kao sedište Treće armije bio izložen jakim udarcima. Često je i bombardovan, i što zbog kasarni Stevan Sinđelić i Mija Stanimirović, što zbog vojnog aerodroma, gađani i civilni, industrijski objekti. Kako je bilo uopšte raditi u svim tim uslovima? Kako ste vi u Nišu bili organizovani? Da, mi smo takođe sa 23. sprata najviše zgradu Nišu imali savršen pregled na sve što se dešava. I upravo pomenuću bombardovanje komande, upravo te komande kopnene vojske, pola šest ujutru da sam bio očevidac. Nebrojno puta gledali smo kako se aerodrom gađa, savršen pregled, aerodrom se gađa NATO bombama, ne znam, pola sata, 40 minuta iza toga idu kamioni sa peskom, sa građevinskim materijalom, popravlja se pista, uzleću avioni, potom NATO bombarderi ponovo bacaju kasetne bombe, taj aerodrom nekoliko puta se popravljao sa koje su uzleteli i oni. Takođe, gledao sam sa te terase i bio prisutan jezivog bombardovanja 7. i 12. maja. E sad kažemo, svi smo nekako krenuli da živimo, ne mogu da kažem da smo se navikli, ali ušli smo u taj ratni život, nekako izašli iz tih skloništa, kao pa neće, pokazalo se da udaraju tačno u metu, pogađaju kasarne, sve to. I onda se desio taj 7. To je zapravo najupečatljiviji moj utisak i osjećaj. 7. maja sedim na terasi na tom 23. spratu i odjedanput u naselju oko kliničkog centra oblak dima. Nisam ni znao da su to kasne bombe. Sam prvi put sa, recimo, vazdušna linija 200-300 metara video oblak dima. Istog časa nismo imali snimatelja. Tu je bio Milan Đidara, moj kolega, on je sad u Santiago, u Čileu. Brzo smo se spustili liftom. Desetak minuta nam je trebalo, manje od 10 minuta, stigli do tih ulica oko kliničkog centra gde su padale kasne bombe. I to je zapravo situacija u kojoj smo doživjeli apokalipsu. Ono, kao ako niste znali kako izgleda pakao, je tako izgleda pakao. To je bio miris u vazduhu sprženog mesa i baruta. Neka magla, neki dim, na sve strane lelek. Čuveni snimci koji su išli iz Niša kao asocijacija napravili su upravo naše kamere i kamere kolega iz zastave filma. I onda sam video ljude koji su bespomoćno trčali oko nas. Kasetne bombe, nismo ni znali. Kasetne bombe sklanjaju
stanemo na stranu, policija dolazi, upozorava, jedno zaista haotično stanje, ljudi leže, ubijeni, ranjeni, hitna pomoć, pomaže tim ljudima da se izbave, i dalje gori onaj dim, suze oči. Kažu, ako nismo znali šta je pakao, tada smo saznali. To je najupečatljiviji utisak. Naravno, razgovarao sam sa ljudima, bio na visini zadatka. Tih snimaka ima i na YouTube. I 12. takođe gađanje kasetnim bombama. A što se tiče izveštavanja, lokalni mediji imali su malo drugačiju ulogu. Mi i te kako smo puno vodili računa o tome kako i na koji način ćemo da donosimo vesti. Prioritet je bio lokal, prioritet su bila dešavanja u Nišu, pa i taj ratni život, bilo je tih bombardovanja i te kako puno takođe, vrlo često i sirove materijale emitovali, ali i život u gradu, te servisne informacije, nešta može da se kupi, razgovori sa ljudima u kafani, na restoranu. Bilo je ponekad, zaista, evo, kažemo, apsurdne situacije, ti si u ratu, padaju bombe, ljudi ginu, a ti si priluđen, radiš i neke sadržaje, snimaš neke predstave, pozorišne za decu u skloništima, radiš razgovore sa umetnicima, radiš priče sa ljudima na pijaci. Sve u svemu, kažem, u lokalnim medijima u to vreme na malo, na poprilično drugačiji način se izveštavalo, gde su prve vesti bile te iz čaršije, iz grada, iz ulice, a potom dolazi one po redu koje su stizale iz države, republike i tako dalje. Podsećam, Niš je bio 52 dana pod stalnom uzbunom, često bez struje, snabdevanje je bilo otežano, a mi smo razgovarali i sa Nišlijama kako se oni sećaju 24. marta. Po čemu vi pamtite nakon 25 godina sve ono što se dešavalo? Bilo je strašno. Strašno. Ja živim u Bjegoviće gore. Mi smo išli kod Evera u skrovište, u podrum 20 čoveka, da se ne ponovi. Najviše po tome što sam išao kao klinac za hleb da čekam. Odeš, čekaš hleb, vratiš se. To mi je. I bilo je iz mog ugla, ni ideš u školu, igramo se po naselju, tu deca, bude sirena, sakriješ se. Previše mali da znaš stvarno šta se dešava. Užas. U čemu? Nikad ga ne zaboravljam, pogotovo mi smo tu, kuća mi je oštećena. Užas. Šta? Ne, vratilo se nikad više. Pa tužno, tužno i ružno. Niš je dosta i ljudskih žrtava pretrpeo tokom bombardovanja, tako da jedan loš period svakako i za grad Niša i generalno i za celu zemlju. Šta ne možete da zaboravite? Prasak, trčanje, vrisak. Imala sam malo dete, 2 godine, u taj podrum su bili 4-5 deteta, smo se krili. To ne mogu da zaboravim. Bombardovanje Nisove rafinerije, to je nekako na mene, jer se desilo u toku noći, imao je veliki, da kažem, efekat, tako da i naravno ovo bombardovanje ovde kasetnim bombama gde je oko tvrđave, gde je dosta ljudi izgubilo život. Jel možete da zaboravite ili makar oprostite? A ne može ni jedno ni drugo, iskreno, da bude, jer to su stvari koje, nažalost, ne mogu da se zaborave. A možete da oprostite? Ne, nikad. I sada Živojine u Srbiji, jednom delu Srbije održavani koncerti na trgovima, mostovima, na Kosovu i Metohiji, sve vreme bombardovanja, potpuno drugačija situacija, vođene i kopnene bitke sa OVK, bitka na Košarama od 9. aprila do 10. juna, operacija Strela, takođe bilo je tih kopnenih akcija. Kako je sve to izgledalo iz vašeg ugla? A znate kako, to je jedan totalitet sukoba u kom ništa u vama ne ostane nedodirnuto. I u porodicama, u odnosima, u životu, u gradskom životu, sve je apsolutno obuhvaćeno tom bombom i padom te bombe i mogućnošću da ona pada. S druge strane, Kosovo i Metohija je centralno mesto sukoba i vi imate tu, dakle, taj osjećaj da ste u sred građanskog rata, a da sa druge strane naviru i dolaze NATO trupe. Tako da je, da su te borbe, ti strašni sukobi po granicama Savezne Republike Jugoslavije i Srbije
bili znak da se taj otpor pruža i da ima nade da ćemo preživeti. S druge strane, ne postoji ništa što u vama nije udareno. Dakle, ja ne mogu ovog trenutka da ne pomenem razoreno groblje Prištinsko. Dakle, onog trenutka kada su građani Prištine došli na Prištinsko groblje, znate, tamo su bila 2, 3, 4 ogromna kratera koja i vi više ništa niste mogli da prepoznate. Dakle, ne postoji ništa u nama što nije bombardovanje i zato bombu nikad ne možemo doživjeti kao rešenje bilo čiju. To je jedna zastrašujuća stvar. S druge strane, šta uraditi sa životom? Ja se sećam jedne porodice mešovite, muslimansko-albansko-srpske, koja se tada zauvek razdvojila. Dakle, ti ljudi su zauvek otišli. Bilo je moguće naći rešenje. Svi smo mi znali da je moglo doći do pregovora, ali mi smo bili taj eksperiment. Mi smo bili ta priča koja je bila, koja je određeno da bude sui generis, a bila je sve suprotno, da bude slučaj svoje vrste i tog trenutka mi smo znali da će se raspasti međunarodno pravo. Ja se ovog trenutka sećam da su naši prijatelji iz Pariza, moji lično i rođaci, rekli spržit će vas sve. Nama je bilo jasno da će nas spržiti sve, ali zar je moguće da mi kraj 20. veka dočekamo sa rečenicom spržit će vas sve. I kasnije sve što se dešavalo nije apsolutno do dana današnjeg vodilo ka miru, niti ovo što imamo jeste mir. Jer taj mir ne može početi bombama i ne možete krenuti prema miru i prema životu tako što ćete razdoriti jedan život i tako što ćete svima uzuzeti ta prava. Kosovo i Metohija, to je bila spržena zemlja. To je bila zemlja u kojoj jednostavno se sve preselilo upravo pod zemlju, u podzemni život, u to da preživite, ali s druge strane, kada se trese Gračanica, kada se tresu Dečani, kada imate sve te izbjeglice koje idu na sve strane, dakle, kada imate pustoš, vi ne možete da shvatite suštinu raspada života koji se do dana današnjeg nije sastavio. I to je ono što je dominantno. S druge strane, ponavljam onu rečenicu, ono što dolazi sa neba na vas, neminovno obuhvata sve što imate. I sad za kraj postavit ću svima negde isto pitanje. Živojine, iskoristit ću to vaše, šta uraditi sa životom? Pa šta smo uradili sa našim životima 25 godina kasnije? Šta smo uradili? Mi smo na Kosovu i Metohiji preživjeli u getima. Sačuvali smo najvažnije kulturne, duhovne i državne svetinje ovoga naroda kroz istoriju. Držimo se za njih. Ti ljudi su umeđu vremenu, makoliko to čudno izgledalo, postali neka vrsta živih crkava, ugradili su svoj život u svetske vrednosti, jer mi govorimo o svetskim i evropskim vrednostima. I šta rade? Čekaju slobodu. Dakle, mi čekamo slobodu. A da li smo nešto naučili, Živojine? Nažalost, ne samo mi, nego čovečanstvo, strašna je stvar. Dakle, da mi i kao pojedinci, a posebno kao kolektiv, ako o kolektivu možemo i smemo da govorimo, ne učimo puno iz ličnih nesreća. Tako da učimo, ne bi nam bio život ovakav. Znate, mi smo, evo, pre samo nekoliko godina imali savršeno najstrašnije zatvaranje planete, a posle toga smo posrnuli u katastrofe i ratove. Naravno da postoje ljudi koji razmišljaju, koji se bore i traže slobodu i to je suština stvari. Dakle, od njih treba učiti da se zlo ne ponavlja. Ali Kosovo je, nažalost, postalo, bilo je rečeno da će biti presedan, i da je to zbog, a postalo je pravilo. I suštinski je, to je suštinsko pitanje, da li bi da nije prekršeno međunarodno pravo na Kosovu i da se onako nije sve desilo sa svim našim životima, da li bi danas po svetu imali ovakve katastrofe i ovakve ratove? Ali ne, teško učimo iz ličnih i opštih nesreća. Sad, ono što mi je negde danas paralela koja mi je zaparala misao jeste da je 1970.
70. godina, 25 godina od kraja drugog svetskog rata. Sad smo 25 godina od tih prvih NATO bombi. Jesmo li nešto naučili? Nismo. Ovdje očigledno svaka generacija mora da poživi. Željko je počeo da upravo priča i njemu ćemo za kraj dati reč. Imam osjećaj da htela se nadovežeš. Ne, apsolutno. Mislim da nismo ništa naučili, da smo loši đaci. Tačnije, mi smo u stvari ponavljači. Ne može gore. Zaista, evo sad gledam ove snimke i vraćam se u te priče. Prosto ne mogu da verujem, prvo, kao da je juče bilo, a drugo, kao da nam se to sada nekako ponovo dešava. Znači, ja se samo nadam da nećemo ponovo doživjeti bombe. Ozbiljno, jer nekako situacija je takva koja nije uopšte onako pozitivna u bilo kom smislu. Takav mi je utisak. Dragane, jutros kada ste se probudili, znate šta nam je tema, znate i koje je dan osvano i razmišljate, pa Bože, gde smo mi sada te 24. u odnosu na ono, na taj jun kada se završilo bombardovanje, pa smo mislili da nešto znamo, da ćemo nešto drugačije. Saglasan sa Dejanom i sa Žikom da smo loši đaci, da nismo mnogo toga naučili. Nekako, prva moja asocijacija je da 24. marta, duh te 99. godine u Nišu provejava svih godina unazad. Jer u Nišu hiljade ratnih veterana protestuje iz meseca u mesec, iz godinu u godinu, tražeći sve ono što su, recimo, dobili ratni veterani u dve opštine. Dakle, potpuno različiti aršini za jedne borce i sve to što tinja 25 godina. Ljudi koji su danas na ivici egzistencije, ljudi koji su doživjeli ratnu traumu, postratni sindrom, ljudi koji tuže sopstvenu državu i državu u Strasburu je nešto poražavajuće. Dakle, sećamo se svih ratnih veterana koji su se odazvali na prvu kada je država zvala u pomoć, ratni veterani koji protestuju tražeći ratne dnevnice, tražeći sve ono što je, recimo, grupa ratnih veterana iz par opština na jugu Srbije dobila. To je, mislim, najporažavajući u čitavoj priči i moja asocijacija je nekako da duh rata, eto, svih 25 godina, mi u Nišu to znamo jer oni ovde vrlo često protestuju, proveja i dan danas. Nismo mnogo toga naučili, nažalost, i kažu da je istorija učiteljica života, ali mi smo zaista, kao što Dejana kaže, loši đaci i bojim se da nismo mnogo toga kao poruku poneli posle te 99. godine. Nažalost. I za kraj, Željko Pantelić. Željko, ti si samo jedan od mnogih koji su te 99. godine digli sidro i krenuo si upravo o tome šta smo sve propustili da naučimo, da tu empatiju negde proširimo. Sada, kako si sam rekao, iz ugla turiste, kada nas gledaš, posmatraš, jesmo li išta naučili ili smo, kao što kaže Dejana, ponavljači? Pa bojim se da velika većina Srba nije ništa naučila, jer iz ovog našeg današnjeg razgovora kao da je sve počelo 99. Nije počelo na Kosovu. Na Kosovu se završilo. Počelo je u Vukovaru. Ko je razorio Vukovar? Ko je gađao Vukovar besomučno nekoliko meseci? Čiji generali su to naređivali? Ko je te ljude sabio mesecima da žive po podrumima? I zašto? Malo pre sam rekao za Sarajevo, možemo da, ko je počeo sve te ratove? Počela je srpska politika. Kada počnete ratove i te ratove izgubite, onda morate da platite cenu. Austrija je počela prvi svetski rat, zajedno sa Mađarskom. Austrija posle prvog svetskog rata je postala provincija, a bila je centar Evrope. Habsburgovci su vladali vekovima Evropu. Mađarska je ostala bez 2/3 teritorije. Nemačka, posle drugog svetskog rata, je izgubila Königsberg, grad u kome je krunisan prvi pruski kralj. Danas se zove Kaliningrad. Zapadna Poljska je istorijska Nemačka. Nemačka je ostala bez 1/3 svoje teritorije. Dakle, kada vas vode loši ljudi, loši političari, kada donose loše odluke, onda ljudi, građani te zemlje plaćaju cenu. Mi ćemo 10 godina Slobodana Miloševića plaćati čitav 21. vek. A bojim se da ćemo čak plaćati nešto više, jer ništa nismo naučili. Ništa nismo naučili zato što i dalje ne shvatamo gde se nalazimo. Mi imamo problem sa geografijom. Naši ljudi bi trebali da vide geografiju, odnosno da pogledaju. Jer Gianni De Michelis, italijanski
ministar spoljnih poslova iz 90-ih godina je rekao tom jednom prilikom veoma interesantnu stvar. Vi možete da promenite vašu istoriju, ali ne možete geografiju. Naša je geografija da smo na zapadu. Srba u zemljama NATO živi 3 miliona po zvaničnim statističkim podacima. Dakle, ako smo mi protiv NATO-a, mi smo protiv 3 miliona Srba koji živi u članicama NATO zemalja. Zašto su Srbi otišli da žive u zemlje članice NATO ako je nama NATO neprijatelj? Ako su nama NATO članice smrtni neprijatelj i ne možemo da im oprostimo? Kako je to moguće? Ili smo mi veliki licemeri ili je nešto drugo? S druge strane, ta priča ne možemo da oprostimo, NATO je ovo, Amerika je ono. Podsjetit ću vas, Japan je pretrpeo 2 atomska napada od Sjedinjenih Američkih Država. Danas je NATO, odnosno Japan, najverniji saveznik Sjedinjenih Američkih Država u Aziji. I danas je Japan jedna od najrazvijenijih zemalja na svetu, već godinama. Dakle, ta priča o tome da postoje večni prijatelji, večni neprijatelji, večni saveznici je šuplja priča, ne postoji. Kao što je govorio Gladstone, britanski premijer, postoje samo večni interesi. A interes Srbije je Zapad, jer ako se pogleda gde je napravljena nova zavesa, ona je napravljena 300-400 km istočno od nas. Svaka naša odluka koja bude bila protiv te geografije će od nas učiniti ili korisne idiote ili rupu na tepihu u Evropi. Ako neko to u Srbiji želi, izvolite, ali nemojte da se žalite kada budete plaćali posljedice takve odluke. Hvala vam. Najlepše. Sada gospodin Rakočević hoće sam još nešto da doda, pa onda moramo i da završavamo. Izvolite, Živojine. Ja ne mogu da se složim da je atomska bomba donela sreću Japanu. Izvinite, ja ne mogu da se složim da je bomba koja je pala na nas u Prištini i ostavila za sobom savršeno etnički čiste gradove donela nekome sreću. Ko je rekao da bomba donela? Ko je to rekao? Nemojte da izučite reči, ja to nisam rekao. Stvari. Rekao sam da je Japan bombardovan stvari. I da je danas savjetnik Sjedinjenih Američkih Država. Ne, nemojte vikati, molim vas, pojednostavili ste stvari do banalnosti. Šta sam pojednostavio? Ko je bombardovao Vukovar? Ko je bombardovao Sarajevo? Ko je počeo ratove 90. godina? Ko je razorio Jugoslaviju? Ko je učestvovao u Drugom svjetskom ratu? Ne možete ići u tom logikom. Ko je bio na strani fašizma? Mislim, ne možete tako razgovarati. Pa ko je bio Milan Nedić? Na čijoj strani je bio Milan Nedić? Ko je bio Quisling? Koja je zemlja prva? Pa ko je bio Pavelić? Pa hoćete da idemo u beskraj asocijacija istorijskih? Ne možete to tako govoriti. Pa ne možete, ko je uzeo prava Srbima u Hrvatskoj konstitutivna 90. I sad nećemo više ovako govoriti ovog jutra, pošto je sad ovo otišlo u temu koja može da ide sada. Ja sam živio na Kosovu. Ja sam živio i živim na Kosovu. Ja živim na Kosovu. Da. Ja živim istoriju te bombe. I šta je bilo sa Albancima 90. godina? Kakva su prava imali Albanci 90. godina na Kosovu? Ali izvinite, moram da vam kažem da istoriju osiromašenog uranijuma jednako žive i Srbi i Albanci. Upamtite to. I nije nam trebao. I mogli su da je ne bace. I tim ćemo da završimo. Hvala vam na izdvojenom vremenu ovog jutra. Hvala sagovornice, hvala Dejana što ste bili moji gosti i sagovornici.